nema ljubav granica i to je jedino što nam je ostalo u životu, zašto zaista možemo svi da se uhvatimo kad nam je teško, a pogotovo ljudi koji misle da je kraj, da više nema ničega, da su prestarili, da kad ono uvek ima nešto i uvek ima nade i treba se nadati dok je čovjek živ. I ovo je toliko predstava puna entuzijazma i optimizma i meni je toliko drago što su se to dvoje ljudi našli u 60. godinama, da stvarno to samo pokazuje da stvarno ljubav nema granica. Divna je predstava, ja volim ovu predstavu i volim da je igram i volela sam da gledam još davno, pre 40 godina, kad je Milena Dravić sa Slobodanom pokojnim Đurićem to igrala na jedan potpuno drugčiji način, zato što je ona tada imala 20 i kusur godina, pa kad se dvoje u 20 i kusur zaljube, to je prirodno i nekako to nije tako ništa dramatično, a ovo meni na kraju izaziva čak i suze i dođe mi da plačem i tako bi trebala i publika da osjeća šta ja znam, stvarno, kad ljudi dignu ruke od života, a ono se tek pojavi, život. Neko ima 25 godina i neko ima 60, potpuno je druga pozadina u meni, jer potpuno ja nosim sa sobom neku tešku, sumornu priču. Milena je igrala jednu lepršavu, laku, slatku devojku. Mislim, potpuno su drugčiji odnosi. Sad, pošto ja Milenu mnogo volim kao glumicu i kao čoveka, ja uvek imam neko opterećenje da ne zaličim na nju i ponekad i napravim neki korak, neki mali geg, njoj u čast, jer joj se divim ceo život i eto, posvećujem ovu predstavu njoj. Ja nisam čisto pozorišna glumica i uradim godišnje otprilike jednu, to da eventualno dve premijere, ali možda zato nikad neću šmirati u pozorištu i nikad neću uleteti u manir, jer to je opasnost kada se puno igra i kada se sve prihvata i kada moraš da igraš jer si član nekog pozorišta. Ja igram sveže sve i kao da igram prvi put, bar ja to tako osjećam, a sad publika šta doživljava, to već pitajte publiku.